Oh mai, uite. To? To nismo htjeli. A to je samo početak, ne? Evo, pad. Uljom. Lovru. Ne, ne. Da pa će. Jes? Štitnici? Nismo štitnika, zapravo u štitniku. A šta je bilo? Zapao sam za granu. A sam skužio da ću pas pa sam pilotirao. Okej. Okay. Podi ispred mene ti. Širok mi je volan. Da. Čekaj. Daj, kolika šteta. Auda, cibija. Ja boli? Molim? Koljeno te boli? Malo, ali štitnik je odradio svoje. Dobro,